Da, Beograd nas budi i Beograd ima značajne umetnike kojima može da se ponosi i nekako, dakle, narod smo koji je uvek uspevao da i u nekim teškim trenucima nađe način za umetnički izraz, za kreativnost i to ako možemo da se podičimo nekim dobrim osobinama, onda je svakako to jedna od njih. Kada proslavljate 30 godina rada, a nemate mnogo godina, bar kako se to danas može reći, onda je to veliki uspeh. Osim toga, ako stoje velike i nagrade i projekti iza vas, onda zaista imate čime da se podičite. Slavimir Stojanović sa nama, grafički dizajner pre svega, a vidjet ćemo još čime se i kako bavio u ovih prethodnih 30 godina u narednim minutima. Dobrodošli. Bolje vas našao. Je vam malo neprijetno kad vas predstavljaju? Pa da, kad kažu da 30 godina radim, da. Ali počeo sam rano, stvarno. Imao sam sreće da sam pobedio na nekom otvorenom takmičenju za plakat 86. još godine, 85. u stvari. To je znači 16 godina, jel? Da, imao sam 16 godina i tad sam se pelcovao za ovaj posao. Dobio sam čak i prvi honorar tada. Za te pare sećam se da sam kupio starke. Toliko sam mogao da izdvojim. Ali sam nastavio, jednostavno sam i dalje onda radio. Bukvalno sledeće godine sam opet dobio neku nagradu i tako. I jednostavno sam se zarazio sa tim takmičenjima i počeo da učestvujem non-stop. Znači, srednjoškolac, išao sam u srednju dizajnersku školu. Imao sam u stvari jako puno sreće da sam otkrio na vreme tačno šta me zanima. Eto, to je bilo moje naredno pitanje. Zapravo, kako vas je umetnost opila i kako ste, dakle, kažete vrlo rano, a obično deca, mladi, tumaraju sa fakulteta na fakultet dok se pronađu u konačnoj umetnosti? Pa bilo je, moram priznam, bilo je baš drugo vreme neko. Kad sam ja odrastao, 70-ih i 80-ih, istovremeno je i sport bio važan kao i danas, koliko toliko, ali je važan. Gledali smo rezultate, ljudi od sporta su bili važni, ljudi isto kao i danas, ali su ljudi iz kulture bili drastično važniji. I ja sam gledao te uzore, ja sam se bavio sportom i dan danas igram fudbal 3 puta nedeljno, tako da nije... Nisam napustio to. Ja sam mislio da ću biti sportista, fudbaler ili nešto tako. Međutim, naučio sam da crtam i video sam da daleko veću socijalnu efekat ima, pažnju na suprotni pol i na drugare. U tom trenutku bilo jako bitno. Mnogo je bilo važno i onda sam shvatio da tu može neki nivo komunikacije, ali pre svega kroz zabavu. Ja sam počeo kao ilustrator, ja sam crtao karikature i tako sam u stvari osvajao poene u društvu. Kako je došlo do grafičkog dizajna? Odnosno, dakle, to je područje koje je danas jako cenjeno i dobro plaćeno. A kako ste ga vi otkrili? Pa ja sam u srednjoj dizajnerskoj video da ima tu prostora za mene, jer ja sam hteo uvek sa što jednostavnijim formama, elementima, da kažem što više, a da to pritom bude, daj Bože, duhovito. I nekako mi je grafički dizajn bio najlakše sam ga radio. I to je ono što treba svakom savjetovati. Ono što ti ide najlakše, to treba da radiš ceo život. Mislim, pod uslovom da uživaš u tom. Ja kažem, ja sam to otkrio. I drugo, došlo je do revolucije tehnološke. Krajem 80-ih su počeli da se pojavljaju prvi ovi kompjuteri koje ste mogli kod kuće da imate. I ja sam imao sreće da sam opet u neki studio kod prijatelja otišao koji su imali prvi u kraju taj kompjuter, pa sam na njemu već počeo brzo da radim. I vidio sam da mnogo brže dolazim do rezultata nego da sedim celu noć i crtam stripove. Boleo me vrat, imao sam spondilozu sa 16-17 godina, mislim, kao deda neki. Ozbiljno, i stvarno mučno mi je bilo to sedenje toliko za kompjuterom, jer sam ja ipak voleo da se bavim i sportom. Tako da sam kroz dizajn u stvari stekao daleko više vremena. Ispada da sam, u stvari lenjost me navela da... Lenjost u smislu sedenja... Lenjost je nekad i dobra. Da. U smislu sedenja za kompjuterom na jednom mestu to jako retko radim. U stvari sve smišljam u glavi dok radim bilo šta drugo. Da li se šetam po prirodi, igram sa ćerkom ili šta god. Od slobodnih aktivnosti tada sam mnogo kreativniji nego... Kad me posadiš, sedi, sad imaš pola sata pa radi. Kažete, jako je važno da čovjek radi ono što voli, da uživa u tome. Šta nam se desilo? Pa mnogi ljudi biraju neka druga zanimanja. Nekako se čini sve jednostavno. Pratiš ono što ti srce kaže, što ti duša govori.
A s druge strane imamo veliki broj ljudi koji su nezadovoljni baš zbog toga što nisu krenuli pravim putem onim što su volili. Pa jest, mislim, živimo u društvu, mada je to i globalni problem, ali kao da živimo u društvu pokvarenih ogledala. Ljudi ne znaju da se pogledaju kako treba ili ne znaju iz pravog ugla da se sagleda. I privilegija samo retkih pojedinaca koji na kraju budu i srećni je ta da njima radi ogledalo. Ima ispravno kod kuće ogledalo koje se redovno gledaju. Kod nas je, ne vide sebe ljudi dobro i jako puno ima ljudi koji su zato u stvari nesrećni jer misle da im pripada nešto daleko više i bolje i veće i skuplje i tako dalje. I u stvari su to sve žrtve ovog bombardovanja iz ove industrije želje, proizvodnje želja. To je advertising u kome sam ja godinama već i radim naporno za druge neke brendove. Se dobro osjećate tu? Pa to je, kako bih rekao, mač sa dve oštrice. Ja imam, zato i pravim svoje autorske radove i izložbe koje kritikuju taj sistem vrednosti, gde ja kao neko koji iznutra imam pravo da to pokušam da ispravim iznutra. I koliko sad uspem, uspem. Mislim, važno je da neko iznutra skrene pažnju na mane. To je moja uloga koju sam imao. Ja sad ne radim već neko vreme u advertisingu, radim više konkretno grafički dizajn iz prosto tih nekih moralnih razloga i zbog toga što naš advertising u Srbiji se svodi na puku prodaju i ništa više. Jednostavno, nema prostora za neku vrhunsku kreativnost. Jako retko možete vidjeti fantastičnu reklamu na televiziji. A kako ste reagovali, izvinite što vas prekinjam, kako ste reagovali dok ste bili u tom svetu na određene instrukcije kada vam neko kaže ovako to treba da izgleda? Očajno. Odlazio sam u sred sastanka, samo ustanem i odem. Ali to je važno nekad reći ne, vrlo. Pa važno je, ali izgubiš posao. Nemaš pare, onda ne možeš da živiš normalno i tako. Mislim, znači to je, kažem, to treba čovjek sam sa sobom. Zato je moje ogledalo se kvarilo više puta, ne na servis išlo. Kako sada izgleda ogledalo? Odlično, nikad bolje. Šta će posetioci, vaši prijatelji, poštovaoci vašeg rada 3. septembra u Muzeju primijenjenih umetnosti videti pa i nadalje, dakle dok bude izložba postavljena? Pa vidjet će preko 500 radova je tu. To su od većih do manjih, ali ima u stvari ceo taj dijapazon bavljenja od ilustracije, kada su na početku bile uzori Mirko Ilić, Duško Petričić, Jugoslav Lahović, ti majstori naše ovde lokalne ilustracije i karikature. I onda se vide se njihovi uticaji na nekim radovima, kasni uticaj tih svetskih tokova, dok nisam svoj našao neki jezik. Izložba se zove Komplikuj jednostavno. Dakle, to je neka kreativna maksima koju se držim da što više kažem sa što manje elemena. Znači, jedan minimalizam koji u sebi sadrži daleko više nego što na prvi pogled izgleda. I, naravno, svi domeni bavljanja komunikacijama, kao što su omoti za CD-ove, od Rambo Amadeusa do EKV-a, Party Breakersa, sve što sam radio. I ima puno tu logotipa za velike i manje i važnije i manje važne firme i, ne znam, časopise, New Moment koji sam radio, Far magazin. Svašta, bukvalno sve što sam dotakao u domenu kulture, čak ima i ovih nagrađenih radova iz domena advertisinga gde su me pustili da se razmašem. Tako da, i naravno, to je 2/3 izložbe, je taj, da kažemo, primenjena umetnost, a 1/3 je posvećena mom brendu Futro, kroz koji ja pokušavam tim neke opet humorom da zabavim i da ljudi požele da kupe te majice, torbe i već šta god imam u ponudi. Kako mladi dizajneri, umetnici da krenu na neki put, kako da zarade u Srbiji? Šta da prate, šta da ne prate? Prvo, ne sme to da bude osnovni imperativ uopšte. Ne sme, nikad. Ne sme to motiv da bude ni za kakav kreativni rad. Kada se iznutra oseti snaga, onda treba tu snagu puštati tamo gde ima smisla to puštati. Mora prvo se ojača iznutra, to je najveći problem. Zato bi trebalo da služi škola, akademija, društvo bi trebalo da pogura talentovane mlade ljude i tako dalje. Mi sad imamo raznih tu slučajeva. Mada smo se trenutno, moram priznam, kao društvo smo se profilisali u sportsko-rekreativno društvo, a ne u kulturno društvo. I to je velika muka onda svih ljudi koji rade na tom nekom umetničkom izrazu zato što su nekako stavljeni po strani. Ja ne mogu se poželim, ja imam i više nego što mi je potrebno medijske neke prisutnosti, ali opet
uvek je dobro imati nagrade na festivalima i to objavljivati po novinama, nego samo neke rekorde u sportu. Koliko u životu uspevamo da komplikujemo jednostavno? Ili da jednostavno komplikujemo? To je u stvari životna ambicija, da probam što jednostavnije da živim stvarno. Jer je život izuzetno kompleksan. Kažem, ima pre svega to nalaženje sopstvenog identiteta je najveći izazov danas, zato što je globalna kriza ljudskog civilizacije, kriza identiteta, jer je se shvatilo da nije materijalno, ne može da bude važnije od duhovnog. Ne govorim religijski, nego bukvalno unutrašnji svet koji je povezan sa univerzumom i sa tim nekim pravim, plemenitim stvarima. To je ono čemu ja stvarno težim. Zato je toliko sve kod mene okupano humorom da bi u stvari ljudi sa osmehom na licu trošili umetnost, a ne da patimo svi nešto. Da, da. Da zaključimo ovaj razgovor još jednim pitanjem. Šta su za vas danas izazovi umetnosti u dizajnu? Šta je ono što niste ostvarili, a volili biste? Ja sam tek počeo. Aha, bravo. Prvih 30 godina. Da, pa bukvalno imam taj osjećaj da sam baš na početku, da sam negde 12% istrošio nekog kapitala koji mi je poklonjen po rođenju i da samo treba mnogo više da radim. Ono što je izazov je u stvari naterati sebe. Mi smo svi ovde nekako baždareni na taj unutrašnji perpetuum mobile gde moramo sami da se inspirišemo. Od sredina nas, objektivno, stvarno moram da budem iskren, ovaj grad konkretno gde sam rođen me uopšte ne inspiriše. Osim naravno pojedinih ljudi kojima jedva čekam da pokažem šta sam uradio, ali i sredina kakva je, koliko se, kako bi rekao, zagadila svim što ne treba, nije pogodna za cvetanje bilo kakvog talenta. Jednostavno, nema sistemskog podržavanja lepog kvaliteta itd. To vidimo gde god se okrenemo oko nas. Naravno, Beograd izgleda bolje nego 90-ih. Znači, to je sve što svako može da kaže. Mislim, bilo je kad je bilo užasno, ima kad je manje užasno. Tako da, za dizajn i estetiku ima tek prostora da se ovde napravi. Hvala vam puno na izdvojeno vremenu i još dugi, dugi niz dobrih radova i dobrih godina i te dobre energije koju širite. Hvala. Hvala vam.